Znači ja idem sad u nabavku, i samo ti kažeš, ajde taj prijem ćemo sutra na te nane, znaš da ne žurimo večera. Sutra? Ne može. Dogovor. Ajde. Čekaj da ti kažem. Nemoj guja da te uvede da ideš po džemiju. Nego u nabavku, pa? Ajde. A kad se vratiš, pravimo treći spisak. Za ime. Za ime! Za ime, bubile, bubile! Hoće da bude dečak ili devojčica? Ma, nek bude šta bude, bre, samo da je živo i zdravo. Al' muško sigurno. Dobro, a ja baš mislim da će da bude devojčica. Ma, jašno. Da je oblačem onako sve u roze kao lutko. Baš i končić, pa krneri, baš na, pa reči, pa i ja. Ima da bude najlepše. Boga mi, teško ćemo mi nju odbraniti od čuda. Teško. Kada hvatim kurvu, ima se da pregaju u seku seks. Pa ne može, bre, to tako pijeti. Pa prvo da vidimo, bre, ko si od tvojih si, brate, da vidimo šta si, šta radiš, ko ti je otac, bre, ko ti je majka. Imaš li ti, bre, neke žele šanse? Šta misliš? Da nazovemo nekako međunarodno, da je sutra bude lakše. Ona sigurno neće ostati ovde da živi, pa da ne lome jezik ovi njeni tamo u inostranstvu. Tako sam nešto noće razmišljala dok tebe nije bilo. Da je zovemo Esmeralda. Čerka da mi se zove ko španska serija. E, slušaj, ja sam jedinac. Moj otac se zvao Dragomir i sin će mi se zove Dragomir. Tako mi običe, tako uvijek bilo tako. Kako je to sve da ti prosti mi kupane oči čini nečastivih. Stavi ti ženom, muškarcu svom, ruku na glavu. Sjeto, ako daj mi. A drugom rukom krugove pravi po stomaku svome. Suprotno radu kazaljke na sad. Ne na tu stranu, suprotno od kazaljke, razmišljaj, malo razmišljaj, tako. Sada ti, mužu, digni nogu, ovu bližu ženi, i savi je u kolenu, tako je, da se klati kao klatnu sata mesele. Svjetljamo te se, baba razmišlji, pa što je maskira, ajde me skiri tu maskira. Tišina! Radi mužu kako ti se kaže. Stavi ruku preko njene ruke na tvojoj glavi. Stavi drugu ruku preko njene ruke na stomaku njenom. Svjetlana, ona se bava, ja se bavim. Mužu moraš verovati, ne može se bez vere ništa. Pa daj mi da se bava. Ti čitaš. Pa čite to ti kažeš, jer vas sakva što se poradiš. Znači, čite to kad ručamo lepo. Tu je tu, legnemo se, primiriš, i ima skozi za gorađati, da se probate. Ovo nešto nije u redu. Ja se sigurno porađam. Ajde, dođi da mi pomogneš da se popakujem. Ide idemo u bolnicu. Pa si sigurna, srcu? Sad sam sigurna, idiot. Pa kako da si sretala? Pa koje bi danas zakon? Ne znam, valjda 24. majka. Ali ja sam siguran da je doktorka rekla da je termin 29. Nema dete crkveni kalendar ko da precrtava datu. Pa Svjetlana, ali ja nisam spreman! Samo da se porodim, ima glavu da tjeraš. Ćao, Cenco, pa ti to ozbiljno jebemo miš. E, Svjetlana, ja moram da te slikam. Ja moram da uvek ulečim ovaj događaj. Jedi ko!